Je Milica Veselinović. Milice, dobroveče. Marko, dobroveče Dušici u studiju, svim gledaocima i mojoj porodici. Ajmo, Milice, da krenemo nekako, ja bih rekao, od večite teme, tebe i Bilala. Šta se dešava? Eto, videli smo žurka posle žurke, ali tu postoje neki detalji koje si ti propratila sa strane, a oni su sledeći, vezano za Anu Spasović. Evo ovako, da. Ana Spasović je pokušala na žurci da me malo posvađa s Bilalom i da me vrati u neku priču gde sam ja bila možda pre 2-3 meseca. A to je bila jedna pesma, ne znam sad kako se zove, uglavnom spominje se Pada crni sneg, gde je Ana Spasović rekla Bilalu da je Filip Car bio šifra sneg i da je ta pesma posvećena za njega. Ta pesma nije posvećena za njega, tu pesmu ja pevam 2 godine, jer bitan je i poenta te pesme je refren, a ne početak pesme. I gde je meni Bilalo na žurci prišao tog dana, u ponedeljak smo imali na pretres svađu gde smo prestali da pričamo, utorak dan nismo progovorili, meni prišao, ja sam se, kako mu uhvatio za struk, ja sam se izmakla, tu mi je nešto prokomentarisao to, uglavnom opsovao je. I ja sam to iskolirala, posle žurke dešava se situacija da ja sedim ispod trema i gledam na stepeništu ispred kuće kako Ana pokušava na silu da ljubi Bilala. Gde se on sklanja, gde ona njega zaskače, to je katastrofalno izgledalo, a na kraju krajeva ga je poljubila. Na silu? Da. I ja prolazim da uđem u kuću, da idem da spavam, naravno, on je mene tu zaustavio, ja sam rekla, pitala sam ga samo, ne diram te ništa, nema potrebe da me vređaš, i on je tu krenuo za tu pesmu, ja sam rekla, Ana pokušava mene i tebe da odvoji, je prva stvar, a druga stvar, i ujedno, što tebi će naravno da smeta, da me ubaci tamo negde sa strane. Ja se stvarno ne mešam u Filipovu i Aleksandrinu vezu i to, i čak sam prokomentarisala da ja mislim kakva je situacija u kući, da će oni jedini napolju da uspeti i da će ostvariti sve ono što pričaju i što planiraju. I ta pesma je za njega i ja objasnim, rekao, ta pesma, poet na te pesme je refren, to je vezano za nekog od pre 2-3 godine, rekao, ako hoćeš baš iskreno da znaš što ti je to, rekao, to nema veze i ja kao, rekao, ojo, mene poljubi me i poljubi me, ja nisam žela da ga poljubim, on je mene uhvatio za vilicu i pokušavao da me poljubi, gde sam ja sklanjala. U jednom trenutku me je poljubio, ja sam rekla da ne želim da imam ništa s njim, zato što se pre pola sata ljubio sa Anom, on je tu meni rekao da ga je ona na silu ljubila i da ga je molila da ide kod nje u krevet. Ja sam ga pitala što nisi otišao, gde on tu meni rekao, evo ja sam ostao s tobom da razgovaram, meni nije poenta da ja idem da spavam sa nekom i da imam odnose. Gde sam ja rekla, ok, ako sam ti ja najgore, pričaš sve to i znaš moje postupke. Da, šta mu je onda poenta? Ja kažem, šta tražiš sa mnom? Ana ti je najbolja. Kažeš da i kad je udaljiš od sebe da ništa ne radi, da što ne ideš gde ti je najbolje? To tražiš od mene da budem najbolja, a nisam. Eto, idi tamo gde ti je najbolje. Gde ne tražiš to, dobijaš. Ja sam ti najgora. I što tražiš sa mnom? Poslađaš se meni, se vratiš. Dobaciš mi opet, dođem u taj neki odnos, kakav god bio. Šta ti je on rekao na sve to? Gde mi je on rekao u jednom trenutku kao... ne mogu ja to tebi da objasnim, ja sam rekao, a svako si rekao da nećeš biti ni 7. Šta pričaš onda mojim? Ti konstantno imaš greške, ti ovo, ti ono, ti si mene povredila jako kada si uradila, šta si uradila, ovo ono. To misli na Filipa. Da. Ti si se meni svidela, gde u jednom trenutku sam ja njemu rekla, ajmo da uđemo u dnevnom boravku, da ne sedimo tu kao klošari u 6 ujutru, kao ispred prodavnice. Mi smo ušli, on je imao kapuljaču na glavu, sedeli smo sa desne strane, sa leve, izvini, na sivoj garnituri, gde on stavio kapuljaču i krenuo da mi priča kako je to njega povredilo, kako sam se ja stvarno svidela, gde sam ja čak i imala bubicu ovako, nisam imala ovde, ovako mi je ovde bila bubica, to se čulo, naravno. Negde ti je otvorio dušu posle svega, šta je njega zabolelo? Pa, jeste. Drago mi je što sam imala... I da to još uvek negde blokira, je li tako? Da. I on je kao, ja ni devojci koju sam volio nisam mogao da pređem preko toga, ja tebi pokušavam da pređem preko toga, negde zato se tako i ponašam prema tebi. Kad sam ja rekao, slušaj, ti si samo za Maju Marinković izjavio, okej, volio si je, bio si zaljubljen. Da li si mi u nedelju rekla da on iste stvari koje radi vezano za Maju negde i za tebe radi? Da, to sam ti ja baš objašnjavala u nedelju, da baš samo prema meni i njoj se ponašao tako. Upravo to.
I rekao, i ti si izjavio i za palčicu da ti se sviđa. Mene nigde nisi spomenuo. Za stolom se strašno ponižavaš, pokušavaš da me diskredituješ, gde sam ja negde ove godine generalno za drugarima dozvolila, Milica od prošle godine ni nikom ne bi dozvolila da se neko ponaša ovako godine. Koliko god da sam kriva i imala loših postupaka, mnogo sam ponižavana ove godine od strane za drugara, dok me komentarišu i od strane, eto, tih da kažemo partnera. Da li si se negde mirila s tim? Pa dobro, pa jesam, pa ovo, pa da. Nisi se borila za sebe. Nisam se borila jer nisam imala snagi, mnogo mi je krivo, ali kasno je kraj i ja tu nemam šta da pričam. Mislim sad da ispravljam to. I gde sam ja njemu, i gde on meni, drago mi je što negde uvijek kad smo pričali smo u krevetu. I onda to nekako možda nije moglo ni svaki detalj ni da se čuje. Drago mi je što sam baš tu bubicu imala na kolenima. Da ja sad, da se to spomene sutradan za stolom, gde će voditelj da kaže izvini Bilale, ali čuli smo i lažeš. Gde ne može opravdanje da mu bude bio sam pijan, ne sećam se ili nije bilo tako. Zbog toga sam negde... Da li misliš da je tad kad je popio otvorio dušu u stvari? Pa ja sam ga pitala, ali pokušavaš da manipulišeš? Ne, boga mi... nije tako, ti si se mene svidjela, ti si mene povredila. U jednom trenutku je on zaplakao. Marko imao je kapuljaču na glavu, gde kad sam ga ja pitala zašto plačeš, on je ishitreno odreagovao i krenuo je da hteo je da me udari. Ja sam pitala što radiš, on kaže, nemoj to da pričaš. U smislu se neče, nemoj to da pričaš. Ja sam rekla, on kao, da bi se čula, kao ko plače. Rekao, dobro, Marko, ne plačeš. Ali jasno se videlo, on je baš u tom trenutku kad je pričao da sam ja njega povredila, da nisam trebala to da uradim sa bilo kojim muškarcem, a kamoli sa Filipom, da njega svaki moj pogled upućen i osmeh drugom povređuje, da je za razliku od mene, on ni sa kim nije spavao posle mene, ni sa kim ništa nije imao, već je imao to peckalice, ja mu objašnjavam. Mnogo nekad veću težinu ima to što ti radiš s jednom drugom, nekad više može da zaboli taj osmeh nego to što sam ja uradila. Za kraj ćeš samo da mi kažeš pre reklame, da li misliš da vaš odnos ima perspektivu? Po izlasku odavde ili ima još vremena? Pa ja mislim da je kasno sada da ima perspektivu. Napolju verujem da će on negde meni da se javi, da ćemo da se čujemo, jer on njemu ovde ne dozvoljava ta sueta i ego, pogotovo s kim sam imala i šta sam imala. To mu ne dozvoljava pred ljudima da negde kaže neke stvari iskreno. Ja mislim da je to jedina stvar koja njega koči, gde on meni par puta spomenuo napolju ovo, napolju ono. Tako da negde možda i verujem da će možda nešto napolju da se desi u smislu da imamo tu neku perspektivu, a ako nam se budu eto putevi ti neki spojili zato što eto iz dve različite države zavisi gde koga put nanese. Tako da jedino ovde mislim do kraja, on je meni rekao da neće biti sa mnom, a neće biti imati ni sa jednom ništa, da zbog mene i zbog terapija neće da učestvuje u emisijama. Ja sam još jedan razlog zbog toga. To mi je rekao i to je jedna od bitnijih stvari koje mi je rekao. Vidjet ćemo što će biti, a pratit ćemo vas i napolju kako mi, tako i vaše grupe, podrške. Pozdrav za sve njih. Tako da vraćamo se u studio.